Vodo, ja neću ići. Hoš ići ti sa mnom? Da. A? Hoš ići? Da. Vodo, ja. Eto žaba. Hoš ići sa mnom? Da. Hajde, zagrli me. A da ićeš kasnije. Idi, hajde vrati se nazad. Hajde vrati se nazad. Da puši me. Da. Čekaj, napravi sebi kapu, čekaj. Napravi kapu sebi, nije dobra kapa. Napravi kapu pa šići. Napravi kapu. Šta što obući na noge? Šta što obući na noge? Šta što obući? Nije tako, nije tako. Naopak okreni. Nije tako. Okreni naku. Ne. Ja odam. Ne, dođe ovaj je. Treba paškalijete, nećete povesti. Možeš me zadjelati? Da. Pa hajde. Hoš ići sa mnom? Da. Pa kud ćemo? Pa kud? A kud? Pa kud ćemo ići? Aj siđi. Ej, mami ti mi bima. Aj, čao.